Ti si za mene uvijek bio car. Pa da, kakav bi bio car da uzem neku tvoju tajnu da objavim javno i da ti se smejem javno sa drugarima. Doduše, meni to ne smeta, nego opet nije fair sa njegove strane to što rade, znaš, jer ti nemaš, ti si uspešan čovek i poslušan i fin i dobar prema meni. Znači, bako da ga slušaš da ne bude problema. A čekaj, a kako misliš, čekaj, nisam razumeo sad ovo, kako nije u redu s njegove strane? U kom smislu? Pa u smislu, brate, da on misliš za Goldenita? Da, pa mislim, ne znam tačno o čemu pričaš, nisi siguran. Pa ne, ima velika razlika, pošto, kažem, nije fair, nije to lepo, mislim, nije u redu. Nije da neko objavljuje to. Ali glej, mislim, realno kad je ova debela htela to da pokaže, uopšte ne znam, ljudi, znate u kom kontekstu je to pokazano, šta je tu bilo? Kako se zove, da li je ona htela da pokaže, pa je ovaj uzeo Goldenito i video, u trenutku video content i odlučio da mu je dovoljno smešno da on da tebe ismeva time, kao cool. On je rekao u ovom TikToku, je rekao kao bravo Miki Šmeker, ovo ono, a zapravo ti iskoristio za content i javno objavio tvoju privatnu prepisku. I tebe niko nije pitao, tebe niko nije pitao da li smeju da pokažu tvoju privatnu prepisku na live-u. Pa kažem ti, nisam mu ja rekao to da objavlja. Pa jel te pitao neko da pokažu tu prepisku, jeste ili nije? Pa nije me niko pitao. Hoćemo da ih tužimo. Ne, ali šalim se, nije. Ne, nego debela sama od sebe se ubacila i rekla je pisao mi Miki. Jel majke ti to tako bilo? Pa, ne znam kako to da objasnim, ali opet ja sam to kad sam video, meni jedan drug iz Niša to poslao, kaže pogleda ovo šta se desilo, ulazim ja na TikTok pošto imam instaliranu aplikaciju na telefonu i pogledam to iz